pitam, kao laik, smo mi imali svu opremu koja je potrebna, ti kukovi, znam, jedno vreme je bilo veoma teško da se neke stvari obezbede, jer sada kako to uspevamo da obezbedimo? Ne znam da li sam postavio dobro pitanje. Pitanje je na mestu, znači u principu organizaciono, kadrovski, tehnički, mi imamo sve što je nama potrebno, ostaje samo taj jedan sitan detalj koji povremeno poremeti naš ritam rada, to se zovu takozvane javne nabavke, nabavke to. Opreme. To je nešto što od nas ne zavisi, to je nešto na šta mi posebno ne možemo da utičemo, ali ćemo se truditi da ne bude tih nestašica, tako da ih nazovemo, proteza budu što manje i što kraće. Znači, svake godine se rade tenderi, ti tenderi traju do godinu dana, na osnovu broja operacija, na osnovu vrste operacija, rade se partije pod nabavkama. Mi za sada, prošle godine smo imali mali problem, zato što su postali problemi i oko uvoza i oko nabavke, ali to su samo tehničke stvari koje ne remete naš medicinski organizacioni deo. A u kojoj meri to zavisi od pacijenta? Da li je nabavio, nije nabavio ili ćete vi nabaviti? Ne, pacijenti tu nemaju nikakve obaveze, nemaju nikakav kontakt. To su neka davna prošla vremena kada su pacijenti kupovali konce, kada su pacijenti morali da plaćaju proteze. Trenutno je to tako organizovano da opšta bolnica Pirot radi nabavku u skladu sa sredstvima koje opredeli Direkcija Republičkog fonda, odnosno naša filijala. Onoliko koliko radimo, mi toliko dobijamo sredstva, na osnovu toga pravimo tender. Stvari su neke tehničke prirode kad postoje problemi oko rušenja tendera, oko borbe za tržište, ali to su stvari na koje mi ne možemo da utičemo. Trudimo se da blagovremeno pokrenemo proceduru nabavke, trudimo se da to uradimo što kvalitetnije, što transparentnije, da bi bilo što manje problema i to su one stvari koje mi možemo da uradimo. Nadam se da takvih problema neće biti, imajući u vidu da je početak godine, mi ćemo sada ponovo krenuti u tu priču nabavke proteze i svega onoga što nam je potrebno za rad službe ortopedije, ali to su, ja kažem, samo stvari naše službe za javne nabavke koje se time jako korektno i efikasno bavi. A ko odobrava fond, ko vam odobrava nabavku? Nabavku, sredstva za nabavku odobrava fond. To su na osnovu ugovora koji se prave na godišnjem nivou. Na osnovu količine opredeljenih sredstava mi sprovodimo javnu nabavku, odnosno opšta bolnica Pirot. Koliko imamo pravo godišnje? Pa mi u principu do sada radimo oko 100 do 120 proteza kuka. Za proteza kolena ćemo vidjeti, tražit ćemo blagovremeno dodatna sredstva. Nadamo se da ove godine uradimo 20 kolena, koliko sam ja shvatio naše kolege, a onda ćemo sukcesivno posle to povećavati i širiti priču. Trudit ćemo se da pojačamo i kadar na ortopediji, imajući u vidu da su normativi takvi kakvi jesu. Znači, nama zvanično pripada 5 lekara specijalista ortopeda, što mi trenutno imamo. Imajući u vidu da se svaki godin ostvari plan rada da se šire paleta medicinskih usluga i operative, probat ćemo preko našeg Zavoda za javno zdravlje, Instituta za javno zdravlje Batut, da u toku sledeće godine dobijemo saglasnost da možemo da obučimo još jednog ortopeda i na taj način da se olakša kvalitet rada. I da se olakša kvalitet rada našim ljudima, a samim tim da se olakšaju i našim građanima, jer će lakše ljudi raditi kad ih ima više. Što je veći broj izvršioca, lakše nam je da funkcionišemo. Koleginica, ako ima nešto. Samo jedno pitanje. Vi ste rekli da su do sada ovakve intervencije rađene u, da kažem, u ovim ustanovama, tercijarnom tipu, tako, u Srbiji, na klinikama. Koliko to u stvari negde građanima, to je pacijentu, olakšava proceduru? Sada će moći ovde da radi. Koliko je vremenski trajala ta procedura, svi oni koji preko Republičkog zavoda ostvaruju to pravo do sada, morali su da čekaju mesec, dva, tri, čisto ovako da ljudi... Zvanične podatke koliko su ljudi čekali van naše ustanove, mi stvarno nemamo, jer ne znamo šta je sve otišlo ka Beogradu. U planu je pokretanje integrisanog zdravstvenog i informacionog sistema koji treba lagano da zaživi u toku ove godine u Srbiji. Tada ćemo definitivno moći i svake zdravstvene ustanove i svakog centra da znamo gde se koliko čeka, šta se čeka i o čemu se radi. Ono što mi imamo u našoj bolnici, mi smo prilike napravili neku tu prvu listu zakazivanja, listu čekanja, da tako nazovemo, u cilju plana rada za ovu godinu, da bismo mogli da obezbedimo sve što nam je potrebno. Tako da će ove godine, kažem opet, u našoj bolnici biti urađeno, da ja se nadam, 20 proteza,
da ćemo za to obezbediti sredstva i potrošni materijal, a da ćemo u narednim godinama taj procenat povećavati i truditi se da sve ono što nama pripade, što mu trebamo da uradimo u Pirotu, da probamo da rešimo u Pirotu.